Veštica sa kašikarom na bulji mi je gora od Mimi Orojevo. Pa nemam komentar. Jel da? Svakako nisam gora od nje. Dobro. A kakva je to kašikara? Na... To je neka tetovaža? Da. Aha, dobro. Okej, okay, ajmo dalje. Kašikara na zadnjici. Tako je. Okay. Lako je udariti ženu, a joj ženi Zoricu Marković, pa se... Jebi ga! Tako je! Šta da radimo? Okej. Okay. Natalija. Natalija i Sani iz pokojnog Trike Fiksa vozili se busom prvi put posle 20 godina. Eto, konačno su skupili za kartu Mašala. Snimili su nas kad smo se vozili busom. Jeste se vozili? Jesmo. To je bilo Natalije. Bili smo na treningu i Natalije je bilo pozilo. Ja kažem, dobro, ajde, zašto taksi? Umorila sam se, kaže da smo 30 km hodali. Dobro, nije bitno. Ja kažem, ajde, Natalije, daj taksijima. Koji taksi kad nemaš pare kod sebe na treningu? Kaže, ajmo u bus. I mi ušli u autobus i uhvatila me kontrola, mislim. E. Majke mi. Nisam i znao kako se plaća karta. Kontrola. O, Bože. Dobro. Mislim, nisam se vozio autobusom 20 godina. Slatko, šta je vozio. Dobro, pričat ćemo o svemu tome, još neki zna svašta Bože, naravno.